Ajde,
Vrijeđaj imaš lagano. Luka, prošao. Da, tri idete, nema potreba. Dođi, ja vam se primi. Hvala.
300 već gori, 300 nema potrebe za 3. 1-0 vodimo, pa da, igra jebote. Tu ste otišli gori, pa da mi gubimo, Janu. Samo dajte. Dobro. Ejme, jebi! Mala jaka, jebi. Dobro, ajde. Povedi do centra. Povedi. Imaš. Može kao. Drveni, drveni, što sam se zapisao.
Čekaj, pasi na pravicu, samo na crkve! Alo! Pešte! Sad Franca kaže, sad Franca kaže! Još, još, još! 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 Bravo! Značemo policiju, jel? Prvog. Kako će penal smijeti? A to je to. Napadni. Maknimo se! Pusti Franka samo. Dobra, imaš je. Radi. Ruku digni, nek se maknu. Ništa. Ovo je žalčo. Samo
Žuti, da je priznaje, žuti aut. Pri njega Marko, ti je dobro, dobro. Kuži, dobro. Ja, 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 ja
Bravo. Bravo, bravo. Još je Bubak, vidi se malo to. Ne, sada da ti za gore vidi. Nema veze, ti njima pali, pa je ona onda kriv. Pusti, pusti. Prođi Marko, Marko, aj prođi. Ustanemo sad, prođimo. 4 ste došli gori, 4 ste došli gori. Dođemo sa Marko. Svidio danas. Francija. Šut je dobar. Bravo, super. Dođe danas, jedan stavio je tu sa bravo. Pa nije crtati ovo ti je peterac, ovo je 16. Evo ovdje, malo viri. Gledajte se. Šta kaže, blica mi te čujem, ne te vidim. Gledajte se. A šta što znaš, sad ćeš mi. Jesu dobro gledali? Jesu dobro gledali. Treba vam ispod ove dvoje. Ne te! Aj bro! Vodu ide. Pa mala sljeda. Ispod slova ide. Stani ovdje! Pustaj sad! Stigno, kapitin! Ja moram rekao, bravo! Stisni ručku, da se vidi na kameru. Snim naše kapitene! Vidim ga! Biće šta reći ovo. Neću volim. Neću da ostavite. Dobro, mora se da to je ovo. Ostani, gore. Ovo ja, dođi, stega! Ovo ga mu čak i sestra.
Ostavi. Ostavi desnoga to, desnoga to. Ja, što? Bravo. Vaša, ajde. Hoće me sam se obukuju otišu.
Koji vodi? Če si smaka? Gdje igrao Ismaka? A crveni? Ima dobro. Dobro. Če nije gotovo 3-1, ja nisu im dali 1 za ovu kosu. Gdje li hoće da stine? Ajde, mamaci. Česti on je zašto. Evo ti ga! Česi. Dobro. Tute, kakav si tute? Čitaj! Dobre! Nisi li bio nešto ovih dana? Čitaj! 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 Maš kako Elena Karjanša kada imaš 8 milijon dolara, mora jednog da ti. Ima je, tako je, probavljaj. Jesu li ovo? I posustko? Jo, tebe ćemo popričati. Ne znam, Boga mi, ja se ne smije suprostaviti. Jel se neko suprostavi, bude izbog. Nisi ga i furo. Slobodno, nema ni! Ajde, Branko! Ostali, ostali dješi, ostali dješi. Šta je? Žasko, popričat ćemo kapiti. Ne smije se ništa suprostaviti. Ti se suprostavio i bilo s izbom. Opet! Ajde, on njega bar u 16. bolje. Ali izvan 16. On se je nabio po nama šešnje. U nogama je bio izvan, ali je naprijed. Ej, može post 2 metra da svira. A nije ni bilo da nije svirao, pa nije bilo se. Ne ispovijedi se nikad. A ja, ali kilavi se prvo sam jedan. Ne ide ući. A ti je upasao za kuće, nije ne ideš. Šuni, jabar, na drugu! Neki nam se broda požari, jedno i drugo. Vidio, vidite ovo ljudi, e, pusti me čega. Pa snima loptu, što snima žele, što ljudi sjedi u kafiru. Ajde, ostani snima.
Rada podbaci ni žut. Bolje ti ne ostane. Pa bolje bi mi bilo. Dobro. Dobro, ima biti dole, ja možem nekog gola početi. Još, kad? Ispred njega, do žuta. Na drugo! Ovo dole, ajme! Ja, aber wirst du.